Twitteri moji, molim vas, lajkujte ovaj video da bude legendary brawler. Twitteri moji, prije što krenemo u video, imam jednu molbu za vas, a to je da imate prvi link u opisu samog videa na koji kliknete, znači kanal. Subscribeajte se na taj kanal, znači radi se o Slow Twitchi. Imaju brutalan sadržaj, možete se nasmijati uglavnom. Ako budu prošli nekih 5 do 10 tisuća subscribera, obećam da ćemo napraviti još jedan Brawl Stars giveaway. Eto, molim vas, idite se tam subscribeajte, imaju brutalan content. Nemaju baš puno subova, ali eto, pitali su mi da li mogu pomoći, pošto oni meni uvijek pomoći. Ja sam odlučio njima pomoć, tako da brzo tamo bacite njim subscribe. Ko se subscribe-o nek napiše happy kesam i ostavit ću vam srce. I nadam se da ćemo doći do te velike cifre, jer onda ćemo praviti jedan veliki giveaway za Brawl Pass. A sad idemo u video. Pozdrav Twitteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da lajkate ovaj video, zaštitate subscribe i uključite sve notifikacije za samo 2 sekunde. Ovo će biti malo teži izazov. Krećemo sad. 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce ako ste stvarno to uspjeli. Naravno, nemojte zaboraviti zapratiti Kacija na Instagramu jer smo malo, znači toliko malo na 60.000 followera, tako da brzo zapratite. I tamo vam trenutno traje giveaway gdje možete osvojiti Brawl Pass. I također imate još jedan link u opisu samog videa, a to je Twitter. I tamo me zapratite jer i tamo će biti giveaway. Tamo nema puno followera, tako da imate velike šanse i brzo trk na Twitter. A mi Twitteri moji, sad idemo u video. Twitteri moji, u samom videu, znači danas pa jedan brutalan video, a to je da ćemo kupiti Brawl Pass i na mom drugom akauntu. Zašto? Zato što ste vi toliko ispamali, toliko ste lajkali onaj video, znači hvala vam puno od srca, znači legende ste. Ako ovaj video bude imao 13.500 lajkova, ja ću kupiti Brawl Pass mlađem bratu i napraviti mu novi akaunt i odmah kupiti Brawl Pass. Lajkajte ovaj video. Danas ćemo kupiti Brawl Pass, a prije toga moramo kupiti gemove. Da se razumijemo, imamo nešto tu u shopu. Imamo 5 ovih. Imamo 520 power pointsa, što je stvarno puno. Mislim da će nam ostati nešto gemova, jer ćemo dobiti u samom Brawl Passu. Tako da ćemo sad kupiti 170 gemova. Neću kupovati najskuplji, zato što ću rješavati challenge ovdje. Tako da, lagano. A sad se bacamo na kupnju gemova. Evo ga Twitteri moji, sad kad smo kupili 170 gemova, znači imamo 231, nije sezoncija, razumiješ? I već me traži da kaže Brawl Pass star has been unlocked. Stop here to collect the rewards. Nije bitno, tu ćemo sad otključati, znači ja ću sad activate, neću puno tuljit, razumijeće, ali ćemo otvoriti odmah kutije, možda se nešto desi. Bum, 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 tras i dobijemo novog brawlera. Tako da Twitteri moji, odmah ćemo otključati skin za Broka. Tako da imamo novi skin za Broka i otvorit ćemo ovaj big box i free box. Pa krećemo sad. Znači 3. E, možda čak i nešto dobimo. No, ja, Twitteri moji, ne vjerujem. Ja ne vjerujem šta je sve dobijam na ovom akauntu. Što je ovo? Znači, Twitteri moji, molim vas, lajkujte ovaj video da bude legendary brawler. Znači, ja se nadam da će biti legendary brawler, jer svašta smo već dobili, samo trebamo dobiti legendary brawler. Sve rarity smo dobili, ali nam fali taj legendary. Nadam se da na ovom akauntu bude prvi Crow ili Leon, pošto prvi mi je bio Spike. 3, 4, sad. Riko. A dobro, opet novi brawler, svakako Riko je jako dobar. A dobro, ja bih volio iskreno da dobijemo tog legendary brawlera. Nadam se da ćemo dobiti bar jednog. Ne bih volio ih kupovati. Mislim, na ovom akauntu svakako neću kupovati, da se razumijemo, brawlere. Samo ćemo ih otvarati. Znači ovdje ćemo samo otvarati kutije. Imamo brda toga. Tako da, da. Ovdje nećemo ništa dobiti. Ja sam znao da ćemo dobiti pošto sam imao malo golda. Ali dobro, prvo ćemo danas odigrati sa Galeom. Da vidimo uopće kakve misije danas imamo. Znači questovi kaže. E, imamo. Ne. Idemo još otvarati, Twitteri moji. Idemo još otvarati. Možda dobijemo novog Surge-a. Možda ga dobimo. A, nećemo sad dobiti. Sad nećemo dobiti. Dobili smo puno golda. Tako da ništa od toga, ali smo zato dobili puno star powerpointsa. Imamo 11 kutija, imamo big box. Tako da idemo otvoriti to. Idemo otvoriti to da vidimo, možda nešto stvarno dobimo. Možda nam se potrefi. Možda stvarno ovom video bude legendary brawler. Pa ovo bi bio najjači video da dobim legendary brawlera uz onog Rika. Pa bilo bi to, tako bi bilo dobro. Ej,
pitamo još. Ništa nismo dobili. Ali dobro, okej, realno koliko brawlera ovdje imam, znači mogu pušati do 20k trofeja lagano, šnitri moj. Koliko sam već brawlera dobio, šalim se, nije baš 20k, ali neki 10k lagana priča, realno. Nećemo se lagati. Dobili smo, okej, dobili smo power points za El Prima, to je very nice. Još malo El Prima će nam biti 9. rank. Imamo još jednu kutiju, ovu, free, znači ništa iz free boxa, ali big box nam daje velike šanse da dobijemo nešto, tako da 3, 4, 10. Mislim da nećemo ništa dobiti. Tako je, nismo imali, previše smo golda dobili, smo zato dobili power points, je dobre. Nije loši šnitri moj, to je sve bilo u prošlom Brawl Passu. E sad, da li mi možemo se vratiti natrag na bro? Možemo, ali ne možemo otključati, ili možemo, ne možemo više otključavati prošli Brawl Pass, ili će se to automatski, vidit ćemo to kako ćemo rješavati challenge. Tako da bacit ćemo se, ajmo odigrati 3 gema šnitri moji sa pokojem i da vidimo da li ćemo mi stvarno otključati i stari Brawl Pass. Dobro, čekaj. Dobro, okej. Ne, pa daj loptu uzmi. Vidi ovo. Dodaj loptu, vidi frajera. Vidi šta oni rade, šnitri moji, pa ja ne znam, jeste vi dobro, djeco draga? Jeste vi dobro? Znači, jeste dobro. Dobro, ovaj ovdje. Ovaj Jošo, brat. Ova Pip Jošo zabit gol. Znači oni, ja ne znam, jel oni šta, ali oni razumiju da je frajer uzeo loptu i da njim je Jošo zabit gol. Ja mislim da oni to ne kuši. Ovi igrači, oni su kraljevi. Ovi su kraljevi, vidi ovo. Oni idu zajedno svi na tu loptu. Svi zajedno idu na tu loptu. Dodaj tu loptu, dodaj legendo. Hilaću te, ajde, samo idi. Ma on je zabio to odmah, šnitri moji. Ovo će biti naj easy game-ovi. A imam ja dosta već trofeja na pokoju, nisam na nuli. Ok, 170, ok, riješit ćemo dvije misije. Znači, samo trebamo odigrati još dva game-a. I vidit ćemo da li stvarno to dobijamo. Okej, uspjela je ova, znači izbit loptu, možda nešto i uspimo, ali teško ćemo, mi nemamo toliko damage-a. Uuu, imamo, šta je priča, imamo brda damage-a, ko će ubiti ovog, El Prima, ha, dobro, dodao mi je loptu, ja sam kao kad sam auto imao, opa, ho, majne frende, ne, Jesse prejaka šnitri moj, baš Jesse dila puno damage-a, baš puno, dobro, ne, kako je to da... Dobro, nema veze, pobjeđemo ovo. Okej, 49 sekundi imamo šnitri moj. Mi moramo nešto napraviti po ovom pitanju. Znači, nema zezance sa nama. Znači, healam svog teammatea. Healam. E, to je to, prava prilika da zabijem gol. Upravo sada, šnitri moj, gledajte kako KC zabija gol. Ne, šta, molim. Nije bitno, ej. Nema veze. Platili smo da izgubim game. Vidio, ovaj se zeza s nama. Čekaj. Pa nešto meni to radi. Ma neću, ja ću te bubit. Dobre, čovječe, vidio ovo. Ovaj, znači, ma vidio ovog AFK. Znači, ja ću ga tuć, eto, tuću ga, eto, šnitri moj, možete me... Sad ću ja bazit. Ovaj, bacit sam loptu, neće ući, ali ću ući ja sa njom. Nemojte meni govorit. Eh, moja djevojčice, dodaj meni lopticu, bravo. Bravo, kralju moj. E sad ćemo trickshot. I uspjela je uhvatit, kako je samo uspjela to. I on meni tu neke smajliće, razumijete šnitri moji, on meni želi mi zlo. Vidi ga. Dobro, čekaj. O, jeste umrli. Jeste. Ode tep kacije, pobjegao sam. Bježim. Evo ti trickshot, znači Martinela lagano od zida u gol i tu Kacije i Scaria game. I evo ga šnitri moj na 12. rank, još nam treba jedan game i onda možemo otključavati još kutije. Mada vam to nije ni trebalo. Nika je zabila gol, svaka ti čas Nika, znači ti najjači igrač. Evo tebi jedno Puerto Rico, Muchacho Grande, znači ne znam di sam, ne pitajte ništa. Evo, au, šta brat napraviše Nika. Nika zabiše drugi gol, ovaj brat ih je, znači,
Znači imat ćemo 5 stvari za otključat. Znači otvorit ćemo sve ovo. Znači ovo ćemo sad sve otvorit. Zašto? Ali onda ćemo ostalo sve sakupit. Krećemo sa big boxom. Znači big box 3. Mogli bismo nešto dobiti. Ja mislim tu dobit ćemo još jednog brawlera. Pipi, ne laži. Pipi, broleš, nitri moji. Ja ne smijem otvarat kutije. Zamislite da ja nekom otvaram kutije. Pa to bi bilo brutalno. Vi biste imali sve brolere. Ali nažalost, nitri moji, to se ne smije radit. Ne smijete ulazit na tuđi akaunt jer možete dobiti ban od Supercell. Lako da to nemojte radit. Megabox ćemo ostaviti za kraj. Okej, 30, ništa nećemo dobiti. 2 brawlera iz novog Bravo Pesa, šta? Dobro, idemo Megabox. Idemo, 3-4 kaja je sad. Dobro, sad ćemo ga otvoriti. Lajkaj ovaj video, jer su sad velike, velike šanse da dobijem novog Legendary Brawlera. Tako da brzo, izašnite taj lajk. Samo dok ja pričam, ti si već trebao lajkat. Hajmo sad. Vrijeme da, znači vrijeme je da dobimo te Legendary Brawler. 3, 4, sad. GG! Jel me sprda? To je zato što si lajkao ovaj video. Ako ti još nisi, ako si ušao sad tek... Ni bitno. To je zato što ste lajkali video, štitri moji. Idemo. Nadamo se. Legendary. Hashtag Legendary Brawler. Čekamo te. Čekaj, ovo će bit. Ovo će bit taj Legendary. Zamislite. 3, 4, sad. Dobre, ajde, PM opet epic brawler. Ali dobro, iskreno, brutalno. 3 nova brawlera smo otvorili kroz samo par kutija, šnitri moji. Neko će mi reći, evo, bit će opet onih komentara. Kako ti dobijaš toliko brawlera, ja ne mogu dobiti ništa. Ja imam sreće, ti nemaš, razumiješ? Ha. Znači, mi imamo na 3000 trofeja 23 brawlera i od 38. Znači, još nam fali 15 točno brawlera, šnitri moji. Fale nam svi legendary, fale nam oba dva kromatik. Ne, u biti samo nam jedan fali, imamo Gale-a. I uglavnom, šnitri moji, nećemo puno duljit više s ovim videom. Ovo je bio brutalan video, ja se nadam da ste uživali. Znači, dobili smo 3 nova brawlera, dobili smo svašta nešto. Ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti zašnitati like, subscribe i zapratit Kacija na Instagramu gdje traje giveaway i također na Twitteru uskoro. A mi se vidimo u sljedećem, a da, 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 da,